umjesto da sedim doma i da radim, jer imam svašta nešto da radim, znači ne znam gde mi je glava, ja sam pila kafu, do duše na brzinu, a sad ću idem i vas ću vi vodim da vidite novi akvapark koji se otvorio pre pa 15-20 dana u Leskovcu. Wow, wow, kakav luksuzan ulaz. Ne znam da li imam adekvatan kupaći za ovako luksuzan akvapark. Vidjet ćemo. Inače, karta je 600 dinara, da znate. Ja lično mislim da je to previše. Ali sad će vidimo da li vredi te pare. Pre ulaska. A posle ulaska ću vam kažem da li vredi ili ne vredi. Prvi utisak, ima mnogo ležaljke. Znači, previše ležaljke što se mene tiče. To je s jedne strane dobro, zato što neće završite na beton da ležite, a dobro i za njih jer se naplaćuju dve ležaljke i suncobran 300 dinara, što je relativno okej. Karta od 2 je 400 dinara poludnevna, tako da smo Ivan i ja uštedeli 2 puta po 200 dinara. Ali smo platili i ležaljke, znači da sad smo potrošili 700 dinara, kojebe 700, stvarno 700, 400, 800 i 300, 1100 dinara samo što smo ušli. Ako ste roditelji i imate dva deteta, da vam nisam u kožu, a treba da dođete ovde. Prvi, drugi, treći, peti, osmi utisak o akvaparku Atina Leskovac, ležaljke. Zašto ovakve ležaljke? Šta je bre ovo? Ovo je more ležaljki. Kad bi sve ležaljke bile pune, ne bi malo mesto u bazen nogu da umaknete. Ima dva bazena, to sam htela da kažem. Jedan je onako, nije preko glavu meni, znači možda ga ima 1,60 m, nemam pojma koliko. Drugi je baš deči, ima dva tobogana, jedan deči, jedan ovaj običan za nas veliki. Ne sviđa mi se što nema olimpijski bazen ili bar poluolimpijski, znači ne može čovjek ni da plivne, počinje polako da se puni. Baš se zanima da li će svaka ležaljka bude zauzeta. Mislim da neće, aj sad da vidite ovo što sam ispričala, o čem se radi. Da vidite što drugo osim ležaljke.
Sada ćemo da isprobamo ove gume žute za do koliko su kilograma. Gledajte me. Udraže. Ovo je mnogo dobro, pardon, ovaj iz gume, sviđa mi se, mora dođem opet da nakačim GoPro na glavu, baš je dobro. Mali s malim zvrtenu glavu, ali kada do mene imam poteškoće neke malo sa glavice, ali je super sa gume, sviđa mi se ovo. Mnogo drugo neću idem, spuštavao sam se već na drugi tobogan, ovaj nisam. Onako, za decu je, malo sam i ja, znači od te. Ajmo nešto, a kirke mojima ne vidim 100 slova, ajde, vrti se, ajde, ajde. Porodim. Moram malo da odmorim, vidjeli ste jedenje, bilo je ogromno i mogu da kažem da sam pozitivno iznenađena, da baš se nisam nadala, cene su korektne, isto koji je ostala mesta u gradu Leskovcu. Jedenje fino, obilno, malo sam se čak i prejela. Ivan je jeo neki burger i njemu je bilo dosta, tako da sve u svemu. Nismo se nadali, a fino smo jeli, tako da akvapark ima veliki plus za hranu. Opšti zaključak ovog dana. Moram podhitno da kupim novu pađi, ovaj mi se sve opucalo, znači razvuko se. Mislio sam ću pominjem smjeri još u Vrgorinu, ali ne. Planiram jer se banjkam po bazeni, po more, zdravlje Bože. I moram kupim novu pađi. Što tiče akvaparka, pa moram da priznam da nije loše. Sve da je bajno i sjajno, nije, zato što stvarno fali jedan bar poluolimpijski bazen. Ima previše ležaljke, stvarno, znači, a dva bazena, od toga ni jedan nije dubok preko glavu i nemam pojma, nekako fali mi bazen, taj poluolimpijski baš mi fali, olimpijski da ne pričam, ja sam velika plivačica, stavim se, volim da poplivam, ali nije nekako manjak je bazena, znači stvarno, ljudi nisu bili mnogo, onako, nije bilo neka gužva, tako da je sasvim pratilo nas bilo, voda je taman koliko treba, topla i ladna. Sve u svemu, opšto sad da nije loše, ali je cena ulazice malo previše 600 dinara, ali možete da kupite poludnevno od 2-400, što je prihvatljivo, toliko od prilike u svi akvaparkovi, ja znam kada će pa tražite ujutru, realno toliko rano. I to je to, hrana je ok, vidjeli ste, obilna je, to je to za sad, hvala što ste gledali ovaj kao vlog, u menu, pa ću taj ste čekali, znam, ajde!